pozdrav svima, dobrodošli, evo nas u Farming Supermarket Simulatoru, to je ono što sam pričao u supermarketu, da ćemo ovo isto početi da igramo. Znači idemo new game, ja sam nešto već sam ovo gledao kako radi to, ali nisam ništa sadio, tako da ajmo da probamo ovu novu igricu isto. Znači kao što već sam vam rekao, uvode se noviteti na kanalu, čekamo da očita igrica se, pa da vidimo šta se u ovoj igrici radi. A vi do tada ostavite jedan veliki like, sub, komentar u znak podrške. Dobro, ne treba meni da govoriš da sam dobro došao na farmu, znam ja i sam. Mi imamo znači $50, daj posadit ćemo tomato. Evo, kako beše, aha, ovamo se, ne, čekajte da vidimo, znači na Q se rotira. Idemo jedan da posadimo. Idemo još jedan da posadimo. I to je to, dosta nam je trenutno 2 paradajza što smo posadili. Čekamo da produkat bude gotov. Ovdje trenutno nemamo ništa, evo nam je, ovdje nam je prodavnica, jer ovo je zatvoreno trenutno. Znači evo, ovdje ćemo moći svašta da kupujemo, kao što i sami vidite, znači ima mnogo da se kupuje, znači bit će ovo sigurno zabavno da se igra, da se gradi, da se prelazi. Jer ovaj paradajz je gotov. Gotovo je. Ajmo sad, idemo ovako, ovdje da pobacamo 20 komada, sad ću staviti cenu, samo minutu. Aha. Ok, policu ću, gajbicu ću staviti ovdje unutra, trenutno mi nije potrebna kod mene. Da stavimo i ovdje paradajz. Evo ga. Cenu ćemo staviti, aha. Znači ne možemo mi da pišemo cool supermarket, nego imamo ovdje ponuđeno. I možemo, samo minut. Aha, možemo. 1.49. Sad da otvorimo prodavnicu. Open. Da stanemo za kasu. Sad moramo 10 mušterija sačekati. Kako ovo funkcioniše. Vama ako se do sad sviđa ovo kako ide, ostavite like, sub, komentar. Grad ćemo istražiti, samo da završimo mušterija. Ajde, brže, malo brže ba. Znači ovdje ćemo morati non stop kupovati. Evo da zalijemo. Da još pravi paradajz, pošto nam je to trenutno prvo onako investicija. Evo, 2 paradajza, cash, znači daješ mi $15, ja tebi moram da vratim 12, nije problem. Orma, izvoli, vraćen je i kusur. Jedan paradajz, još jedan. Znači 3 paradajza je uzela. Kartica, da imamo kako, 4.47, ok. Znači trebamo 10 mušterija da uslužimo. Sad nam ide dobro, dolaze. Cijene im nisu skupe, što je bitno, znači ovo ćemo sve graditi, širiti se. Kartica 2.98. Ne znam da li je tamo još gotov paradajz. Nek sačeka mušterija moment. On sačekat ćeš. Daj da postavimo još ovdje paradajza, treba će nam. Evo, ovako ovdje. Znači evo i ovdje imamo dosta paradajza, da vidimo možemo da prebacimo sve u jednu gajbicu, možemo, to je dobro. Aha, ništa, opušteno, ja se izvinjao. Ne treba nam puno gajbica, za sad ćemo prodati ove dve. Daj da zalijemo ovdje
Znači sad imati gdje da stavljaš paradajz pošto nemaš gajbicu. Čekaj, gdje da vidimo da stavimo ovdje gajbicu mu. Aha, automatski dođe kutija, dobro, sad znam, to je gajbica. Ovo ja se izvinjam što čekate, evo odmah stižemo. Kartica, 2,98, 1,40, 9, cash, $2, cash, još troje mušterija treba da uslužimo, da završimo ovaj tutorial. Ovo je već, znači ponavljaju se izgleda njuri, znači ovo kao što sam već rekao širit ćemo, znači bit će još dosta, sad ću vam pokazati samo da završimo sa mušterijama. Što sve možemo. Mada jako sam već pokazat ću još jedno, nema veze. Ja sam inače zvuk smanjio u igrici na minimum da mene bolje čujete. Pošto je novi mikrofon, sigurno prepoznajte, nije isti koji onaj prije što je bio. Ajde, dok mušterija nema, evo znači možemo krastavac, šargarepu, znači vidite ovdje sve, avokado, limu, znači sve ćemo ovo, kokoške, to je znači sad na sljedećem levelu. Smeće, evo imamo ovdje ispred, ne treba nam smeće, što će nam smeće, kad imamo smeće, ali ne veze. Možda kad budemo se proširili treba će nam još, aha, evo se kaže da kupimo kokošku, sad ćemo kupiti, samo moment da završimo i sa ovom ženom. Daj da vidim, ovo može da se baci. Izgleda da ne može. Ništa, ovako ćemo. Idemo tab, idemo... A nisam na dva, ništa, ajde, u ovom klipu ćemo kupiti kokošku. Čekaj da im napunim paradajz ovdje. Ovo vam je kao u pravoj prodavnici, ako nema, ljudi se žale da nema. 10, 1, 1, 1, 1. Space. Cash. Ti si dečko lud. Kartica, ovo neka mi dođe sa karticom, upišem tačan iznos i to je to. Ajde još tebe da poslužim i da zatvorim prodavnicu. 49. Pa nisi našao zato što nema, brate. Sačekaj, tek smo se otvorili. Aj ti, mnogo tu izmišljaš krivu drinu sada. Joj, nemamo para za kokošku. Znači bit će ovo veselo. Ništa, to je to što se tiče epizode 1. Ja ću ostati malo još u igrici da skupim para da kupimo kokošku. Jednu, ako vam se svidio klip do sada, ostavite like, share, sub. A mi se vidimo u epizodi 2 vrlo ubrzo. Ćao!